Na najvećem svetskom saboru trubača u Guči učestvovao je i trubački orkestar Danijela Jokanovića iz Šida. Na ovo prestižno takmičenje stigli su odličnim plasmanom u Kovačici, gde su, žargonski rečeno, oduvali konkurenciju. Ipak nije bilo lako, kaže šef orkestra Danijel Jokanović. U celoj Srbiji ima 6 takmičarskih predtakmičarskih mesta i mi smo osvojili, naše takmičarsko mesto je u Kovačici i mi smo ove godine bili najbolji trubački orkestar Vojvodine i Beograda i plasirali smo se direktno na Dragačevski sabor trubača u Guči. Spremali smo se i za tu Kovačicu, a kad smo tamo pobedili, onda smo se još više spremali i za takmičenje u Guči. Ovaj trubački orkestar postoji od 2009. godine, niže uspehe i odlične nastupe u zemlji, ali i u inostranstvu. Iako dolaze iz Srema, gde se većinom neguje tamburaška muzika, tvrde da je zvuk trube pokretač za najveće veseljake i meraklije. Sabor u Guči izazov je za svakog izvođača limenog duvačkog instrumenta. Mnogo učesnika, veliki broj publike, tako da je doza pozitivne treme opravdana. Guča je najveći trubački festival, ja mislim čak i u svetu. I treba doći tamo, treba se tamo pokazati, treba izaći na tu binu, takmičiti se. Tu ima mnogo publike, žiri je ono stroga, svako gleda svaku sitnicu kod trube, kod tenora, kod basa, kod ritma. Sve to treba lepo da se uklopi, a sad trema, pa i svaki čovjek ima tremu, pogotovo kad izlazi na takvu neku stvar. Trudimo se mi svi da to ono nekako smirimo, da budemo ono hladne glave, da damo sve od sebe, ali opet uvek postoji neka doza, malo te neke, što se mene lično tiče, te neke dobre treme, ali kad krene prvi ton, nekako svakim sekundom, minutom ide sve lakše i lakše, sve lepše i lepše, tako da ono, treba prođe, ne razmišljaš više o njoj. Orkestar funkcioniše besprekorno, kao što je i njihovo izvođenje. Zato i nije iznenađenje što su se iz Guče vratili sa nagradom. Za najbolji tenor sabora proglašen je Igor Mustafić, u čijoj se porodici generacijama neguje ljubav prema ovom instrumentu. Počastovan nagradom, kaže da Guču jednostavno treba doživeti. Da kažem iskreno, nisam se nadao. Po svoje 2011. sam počeo u Guči da se takmičim i tako da ovo mi puno znači. Da li ova nagrada možda znači neki motiv za dalje ili izazov za možda još neku nagradu? Kako ne, uvek idemo dalje, znači što se tiče toga uvek idemo dalje. Na Preobraženju u centru Šida ovi sjajni momci zabavljali su svoje sugrađane uz taktove kola, čočeka, sve do poznatih rock hitova i filmske muzike. Tamo gde sviraju trubači Danijela Jokanovića, veselje je zagarantovano. Tome svedoči i kamera Kopernikus televizije.